neki smešan, imam ja smešan video. YouTube-a nešto izvodiš. Pa dobro, da. Ali pazi, pored toga što imamo taj koncert 28. zanimljive stvari su počele to kad krene da kiši i onda lije. To je negde iz Alan Forda. Nastupamo na Exitu, da, dakle nastupamo pre Snoop Dogga, to je Snoop Liona. To je mala promena, ali tako oni će ostaviti na main stage. Radimo samo Stiglo je warm-up. neki neverovatan broj mailova, pisama, levo, desno, ljudi su baš odlepili, bili su fazon kad smo se već okupili da bi to bila idealna prilika. Ja vam ozbiljno kažem, znači da ovaj vaš album je naišao na veliko oduševljenje i kod neke ekipe koja je možda matora za to, ajde uslovno rečeno, kao ja, na primjer, i moji drugari, ljudi stvarno oduševljeno slušaju, i ovi od 45 godina i klinci. To je kao na onim igrama, društvenim igrama, to je tamo to. Da, 7 do 77, da. Kako je taj Exit, ste već nastupili tamo? Jesmo. Tamo smo imali oprošteni koncert, onaj definitivni oprošteni koncert. Zato sad... Pravit ćemo još oproštenih. Pravit ćemo svaki dan. A kao Bora Čorba, jednom 2 put godišnje Natašu oprošteni koncert. Da su neki shvatili da bi možda na pašnjak došlo ipak 40.000 ljudi, mogli su ga reklamiraju kao oprošteni koncert. To bi verovatno uradilo. Vidi, da je bio oprošteni koncert na Ušću, došlo bi 250.000 ljudi.